Ćao! Hvala vam na divnim komentarima koje ste slali posle onog videa o tome kako sam smršala. Drago mi je što sam neke podstakla da pokušaju i sami, javite mi rezultate, baš me zanima. Tada sam vam obećala da ću vam snimiti video o još jednom proizvodu koji mislim da mi je pomogao da se polako dovedem u red. U pitanju je Cerulex, to je gel za borbu protiv celulita. Zašto mislim da je on nešto posebno, nešto o čemu treba posvetiti pažnju, jeste to što ono što je njegova prednost jeste 20, možda i više posto aktivnih supstanci. Ukoliko se malo ozbiljnije pozabavite sastavom, što znate da ja generalno ne radim, ali mi je ovo bilo jako zanimljivo, onda ćete videti da, na primjer, u nečemu što se zove bršljan gel, postoji možda 1% tog bršljan gela, ili već, odnosno bršljena, odnosno te neke aktivne supstance. To je uglavnom česta situacija sa proizvodima koji su vrlo jeftini, koji su mass market, koji možete naći na svakom ćošku, zato što samim tim što se oni prodaju u velikim drogerijama, te kompanije moraju plaćati prilično velike marže, tako da vam je onda jasno koliko je mogao da košta sam taj proizvod. Cerulex, da, KS je, nije X, ja sam nešto pokušavala sa X, pa sam shvatila da toga nema ništa, je gel koji je domaći proizvodnje i koji možete pronaći samo na njihovom sajtu, ostavit ću vam naravno dole link, cena je 1890 dinara, mislim, može se poručiti za Srbiju, Crnu Goru i Bosnu i tu postoji lokalna poštarina, dakle ne plaćate slanje iz Srbije. Vrlo je pohvalno da stiže za 1 do 2 radna dana, tako da vrlo brzo je kod vas. I kažem, odlikuje ga tih 20 i više posto aktivnih supstanci. Šta to u stvari znači? To znači da će sigurno brže od nekih drugih gelova početi da deluje na vašu kožu. On je pre svega namenjen borbi protiv celulita, kažu i da sprečava pojavu strije i ublažava one stare, to ja nisam stigla da primetim, budući da ga koristim možda 10 dana. Ali ono što jesam primetila jeste da mi se popravio tonus kože. Pričala sam prosto da sam i krenula da se bavim fizičkom aktivnošću i da sam na dijeti, ali mislim da mi je i ovo pomoglo prosto zato što vidim da mi je koža na butinama mnogo, odnosno na nogama i na zadnjici, zategnutija od, na primjer, kože na stomaku koju nisam mazala, tako da ću početi nju definitivno da mažem. E sad, sam proizvod 150 ml ima, izgleda ovako, plastična je kutija, sad ja ne znam da li vi vidite do ovde sam negde od prilike stigla, koristim ga tako oko 7 do 10 dana recimo. I meni savršeno odgovara zato što je u pitanju gel koji hladi. Znate da sam pokušala s onima koji greju, međutim zbog mojih popucalih kapilara mislim da mi to nije pametna ideja i prosto mi ne prije na koži, dok sad, dok je ovih 100 stepeni, ovo mi super radi. U pitanju je gel, ali onako na prvi pogled kada se tek istisne, prilično je gust, ali momentalno počne da se topi, vidite kako kreće da curin iz ruku, ovdje imam neke svočeve po rukama, jako brzo se topi, miris je vrlo intenzivan, u prvom trenutku miriše na nanu recimo, odnosno kao na čaj, a posle toga osjetite baš onako miris peperminta, tako da je savršeno sad za ovo vreme, vidite kao voda je. I ono što se meni kod njega jako sviđa je što zaista odmah po mazanju mogu da se oblačim. Ranije sam koristila jedan gel koji je bio super, ali imao neke kao tačkice u sebi i kad bilo šta obučem posle toga, sve se zalepi, bila to pižama ili neka garderobu u kojoj treba da izađem iz kuće, tako da kažem, ovo meni radi dupli posao, M me onako lepo ohladi, M zaista vidim da mi rešava situaciju sa cerulitom, kažem, cena 1890 dinara, može da se nađe negde u maloprodajnim objektima, ali mnogo skuplje nego da poručite sa njihovog sajta, i kažem, to mi se dopalo što je odluka bila da se prodaje samo online i da se na taj način ne podiže dodatno cena, kako bi se ispoštovao zaista dobar kvalitet gela. Tako da, svakako, ako tražite nešto za borbu protiv celulita, Cerulex preporučujem i vidimo se, završili smo, mislim, sa ovom pričom oko sređivanja pred letom. Ćao!